imali išta lepše od porodice, od skladne porodice, a tek kad je ta porodica velika, onda je to valjda i najveće bogatstvo. Sada svi gledajte, vi koji imate jedno dete, dvoje, troje, pa možda i četvoro, pa kada kukate ili kukamo, pošto ja spadam u te ljude, jer ne stižemo, jer nam nije lako, jer na sve strane jurimo, ima porodica, i to će biti sada kod nas u studiju, porodica Nikitović. Dođi ti! Ti si najmanja. Ajde, ovako, svi stanite tu pored. E sad se pitate, evo ovako, pored supruge. Sad se pitate, fali vam dvoje, jel tako, ako sam rekla devetoro dece. Gde je još dvoje? Na rekreativne sa vrtićem, na Zlatiboru su. Na Zlatiboru? Da. Bravo, tebi se sviđa aplauz. Pošto ja nisam uspela, ja sam pokušala da zapamtim svima imena, nisam uspela, možete li sami da kažete kako se ko zove? Radiša. Novika. Natalija. Uroš. Stefan. Valerija. Dragana. Nikolija i Vitomir. E, Dragana i Vitomire. Hvala nam Sofija i Vanja. Sofija i Anja. I Anja fale. Vitomire, Dragana, vi ste, ja vidim, i mladi ljudi. Ja sam očekivala, ako neko ima devetoro dece, kad li je stigao, da ste stari. Međutim, ti imaš 36 godina, tako? 40. Eto, dakle, mladi ljudi, kad ste počeli? Na vreme. Na vreme? Koliko si imala kad si prvi put rodila? 21. 21, da. E sad, moje pitanje je bilo, pa evo, mogu i pred svima, jesi sve ti rodila? Kaže ona, jesam. Rekao, jesi ti svima otac? Šta si mi odgovorio? Pa tako su mi rekli. Mnogo ste svi ovako veoma slatki. E sada, ja ću vas zamoliti, vi slobodno se razmestite, sedite gde ko stigne. Ja ne znam kako vi kod svoje kuće, kako se svi smestite? Baš tako. Gde ko stigne. Gde ko stigne, da. Pitat ću ja vas i kako se vi organizujete i sve, jer zaista mi nemamo pravo da kukamo kada vidimo vas. Ako vi sve stignete, onda ćemo mi sigurno. Kako ste uopšte iz Aranđelovca, vi ste iz Aranđelovca, jel tako, došli do Beograda? Kako se vi smestite kako putujete, na primjer, negde? Kombijem, iznajmili smo kombi. Iznajmili. A nemate svoj? Nemamo. A ne bi bilo loše možda da imate? Ne bi. Ne bi bilo loše. Pa hajde onda da apelujemo, da pozovemo nekoga dobre volje. Ako ima neki kombi viška, mislim da će više nego poslužiti ovoj sjajnoj porodici Nikitović da se javi. E sada, drugari, ko gde hoće, neka sedi, jel može? I neka radi. Šta je, kome volja, baš kao da ste kod svoje kuće. E, tako. Dragana, a ovde su i dve čerke. Jeste, Natalija i Novka. Koje su odlučile, u stvari, da pomognu sada mami. Jeste. Da spremi, šta ćemo praviti, hoćeš i da vam kažeš? Posne keksiće. Posne keksiće? Ti to voliš? Si pomagala mami već? Pa ja sam našla taj recept. A ti si našla? Ona je taj recept i ona ga najčešće i primenjuje i pravi. Sama? Da. A ja njoj pomažem tu. Ti njoj pomažeš? Da. Dakle, možda ovo sada jedan od, u stvari, sad ćemo saznati kako ovi funkcionišu, jedan od načina da svi jedni drugima pomažete, koliko vidim. Znači, svi učestvuju u nečemu. Da, svi u nečemu. Dobro. E sada, pre nego što počnemo da pravimo, da nam kažeš, to mi jako zanima, valjda sve nahraniti, da li doručak, ručak, večera, sve jedno. Ko to pravi i u kojoj količini se to pravi? Pa obično ja ili Natalija mi najčešće pomaže i Novka do duše i ona je tu. Pa ništa, neke standardne količine. Meni je to normalna količina, sad ja ne znam kako izgleda kad je za dvoje, troje ili četvoro. Tako da je meni normalno kad pravim to u nekoj količini otkud znam. Recimo ako uzemo hleb, pa sad svakome po jedan sendviš, koliko nam tu onda hleba treba? Pa dosta, ali obično ja mesim hleb obično. I to stižeš? Da, i obično najčešće se mesi hleb i čini mi se da ga mnogo manje količinski pojedemo nego onaj kupovni. Nego onaj kupovni, jel? A ti radiš i koliko sam shvatila svašta da bi prehranio porodicu. Da. Šta sve? Pa od poljoprivrede, građevine, ovce, gajimo,
i radimo građevinske instalacije. Sve to? Da. Ko pomaže od ovih frajera ovde? Pa oni su već počeli da pomažu pre par godina. Kako? Ti, na primjer, šta pomažeš? Pa dodajemo alate, treba, šta treba, pomognemo. Kako god može. Kako god možete. A ti si u Beogradu, ovde ideš u srednju školu? Da. Medicinska škola je Zvezdara. Znači ti si se prvi odvojio. Prvi. Ti si probio led. Dobro, ali vidim da je pažljiv i da jedni druge u stvari čuvaju. Jeste, jeste, jedni druge čuvaju. Da. E sad, hajde probamo da napravimo onda ovaj kolač, pa da ga svi... Ja ću. Ajde. Ajde, Natalija ću. Prvo 250 grama margarina. Opa. Ovako. Onda šećer u prahu 150 grama. Dobro. Ti znaš tačno količinu, je li tako? Hvala vam. Dobro. Sada puding čokolade, posni, jedna kesica. Dobro. I sada 200 grama brašna. Da. Opa, sve zajedno. Sve. Bravo. Ne moraš sve odjedno. Da, da. I onda mikser, jeli? Pa ja rukama, ali... Stvarno? Daj, daj, dobro, dobro. Ne znam ja kako ti to radiš. Radi zlato kao da si u kući. Eto dobro. Tako. Dobro. Evo ga. Hvala. E sada, kako, kad idu u školu, šta onda radite? Ko radi domaći sa njima? Ko ih uči? Meni se nekad čini da sa jednim detetom pa ne stignem sve da mu pokažem, objasnim. Živo me zanima kako vi to radite. Obično sami rade domaći, sve to... Ne, nisu bili nešto zahtevni, sve možda do nje, oni su bili samostalni u celom tom poslu. Jedino što je obaveza, pošto idu u muzičku školu, pa i karate, pa jedno vreme su i folklor i ples i svega je tu bilo. E onda to obično ja organizujem da ih vodim, da pamtim kad šta imaju. Je li imaš negde ovako napisan nemam. Raspored? Ne, nemaš, ne. A kako zapamtiš? Pa znam. Zapamtiš za svakog koji dan, u koliko sati, ko? Da. Svaka tebi čast. E sad oni već veliki, što su stariji, oni već sami razmišljaju o tome. Ja ih samo podsjetim s vremena na vreme. A ove mlađe moram malo više da mislim o njima. Baš me čudi kako je to moguće. Ti si rađala, nisi svake godine, nego kako? Na... Pa svake druge, otprilike. Svake druge? Yes. A dakle ti onda takva i linija? Pa od njih. Od njih? Rodiš pa trči za njima. Posle. Ko nam je tu tek prohodao, da vidim? Ona. Valerija. Ona je tek prohodala. Hoćeš da staviš dole da vidimo kako hoda? Jo. Oj, oj. Spajde. Trakića. Reći, skinite mi taj ukras. Se dešava. Ali se dešava neka Dragana noću. Budi se jedno, pa se budi drugo, pa treće, pa tako u krug. I da ti napravo nisi... A ne. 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 Nisu imali nekih problema. Bili su ovaj dobri kao mali, kao bebe. I stvarno nismo imali nekih problema. Hvala Bogu, izrastveno ni ništa nešto. Da su bolesni, da su razboljevali, nismo. Ne. Ne. U stvari izgleda da mi previše kukamo. Da je to naš problem. Kad slušamo ovako... Prosto da ne poverujete. Jeste. Sve je stvar u glavi i kako yes. si se organizovao. Jeste. Što više, kukamo, to nam je gore. Tako da je milina gledati vas. E, to ste sad zamesile, jel? Jesmo. I sada? Prave se palčići i seče se po željnoj veličini da i stiska se viljuškom. I... Gde mi je na viljuškom? Ispadne čudan oblik. Čudan? Ovako, pa sad ovako pritegu. Sa malo u brašnu, mama. Vidi, vidi, sad malo u brašnu, kaže mama. Ona kaže majci. Znači, mama, nemoj tu sad zabušavaš. Ona je glavni kuvar, majka. Majka pomoćni majka, u ovoj pomoć. Situaciji. Pomoćni, eto. Znači, svaki samo ovako uzmete i istisnete. Yes. Slažite na pleh. Izvolite.
Hoćemo prvu turu da stavimo da se peče? Može. Natalija, hajde. Evo ga. Na koliko stepeni? 180 stepeni, 10-ak minuta. Mislim, kad vi vidite da su se oni malo ispekli i izvanili. To je to. Dobro. E, ovdje imamo već jedne gotove. Evo ih tu. Izvoli, to su tvoji kolačići. Moj predlog je, Natalija, da ih odnesemo za sto. Može. E sad mi samo kaže, ja sam čula da ti ideš i na karate, pored toga što lepo pevaš. Pa da. Da, i? Pa imala sam uspehe velike. Naprimjer, bila si... Druga u Srbiji. Evo, za sto. Mi ovdje imamo samo 4 stolice, ali... Nema veze. Nema veze. Nema veze. Mogu ja da probam? Opa. Naravno. Izvolite svi. Je lepo? Da. Da. I desi se da ovako jedete svi zajedno i da sto bude, sad će malo kobajagi da izmrim kao da ste vi izmrvili. Znam da niste, vi ste vrlo pedantni. Na primjer, ali dešava se kad su kod kuće, ali tako? Dešava se. To. Da se izmrvite, onda valja sve pospremiti. Jeste, onda valja usisivač da radi, da se usisava i da se posprema. Sve, da. E pa sada sa nama je Ivana iz Interprom Boša, koja će nam malo olakšati ovu situaciju. Ivana! To je jednostavno rješenje za usisavanje koje može bez kabla, znači na bateriju usisivač i usisivač se puni nekih 6 sati, 20 minuta aktivnog rada. Samo znači uključite usisivač, ovdje se uključuje. I da ga izvoziš. Kao autić, dječa što voze. Mislim, to može dete i od 5 godina do, znači, bilo ko. I imate, što je jako dobro, kod usisivača, mali usisivač. Usisivač za mrvice po stolu. Znači, neće bolo. Usisala nam je mrvica, mi najviše volimo mrvice, jeli? Ivana, ona je krenula kad se ti i ona isto da uzima mrvice. Odlično. Tako da, ja imam poklon za vas. Jedan jako praktičan usisivač, ali još i dopuna. To ću da bukaj. Usisivač koji usisava i vodu. Dešava se, naravno, da se prospe voda u toku jela, vino ili tako nešto. Znači, samo isto blago moći po stolu. Postoji dodatak, znači koji ide za usisavanje baš za vodu. Ima ovdje ovu gumu, skuplja vodu i usisava. To je poklon za vas, da vam znači olakša jako puno posla u kuhinji, kao i devojci koja je jako vrijedna. Poklon od firme Interprom Boš. Hvala vam puno. Sada Dragana, a i deca, kada sljedeći put nešto prospete ili izmrvite, a mama kaže što to radite, a vi kažete, može nam se, imamo s čim da usisam, da li tako? Jesu. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala vam mnogo.